Миши, хайде да видим от торбите. Я да видим на парата, да видим от торбите. Имамо ту све. Добар дан. Добар дан. Покажете ми сваки листић. Сваки листић добијате по једно. Заклучете улазом из порога врата. Одрастите с насилно оружјем. Добро. Безбедно на годишњи одмор. Пријави насиље у поредици. Превенција крађе. Полиција у заједници. Život nema cenu, šta trebamo da radimo u slučaju krađe, žrtve krađe, zastavljamo bez nasilja. Hvala lepo. Jedna. Ko, ovo je? Kapetan. Jesi kapetan ili kapetanica? Kapetan. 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 Hvala ti. Kako ime i prezime? Maja Stojanović Pešić. Sve najbolje. Dođe sa najbolje. Što manje posle. Hvala puno. Dobar dan, srećan rad. Dobar dan. Šta ima detsko ovde sve? Ima ovaj neke naočare, simuliraju alkoholizam. Kao kad se kroz njih gleda, otprilike ove su od 0,4 do 0,6 promjela. Dobro. Imamo i jače. Evo ovaj od 1,5. A šta? Stavite naočare i pa, onda... Otprilike simuliraju kao da ste pijani oko 2,5 promjela. To pokaže, a? Pa, otprilike. Bravo. Tako simuliraju, sad probaju da hodaju sa njima i onda vide kako ovo nije baš... A ovo? Pa ovo je... To upotrebljavate? Ajde, malo čekaj, ovo je potpuno. A koliko je dozvoljeno? Do 0,2. Do 0,2 je dozvoljeno, ovo je već... Ovo je već preče. Hvala lepo, srećan rad. Koliko može najbrže da ide? Nema tu najbrže, bezbednost prvo. Tako je. Nije, nema brzina. Odgovor je tačan. Bravo. E se interesuju deca? Deca, jel se interesuju? Dobro, to je lepo. Lepo je. Da. Svaka čast. Hoćeš da voziš ovo? A? Ajde. Ajde, čekaj da te nauči. Telefon u džep, da ti ne smeta. Stavi telefon. Ajde, kako se penje prvo? Leva noga, ovde mi može. Tako. Ajde, opa, ruka, bravo. Bravo, Mali. Bravo, odlično. Super. Hoćete da budeš milicioner? A, jel bi volio da budeš?
Nisi razmišljao. Je li ovo novo vozilo kod vas? U upotrebi? Nije, nisam... ovo je drugo. Imamo dva. Ne, ali mislim, skoro je počelo da se upotrebi. Da, skoro. Bravo, mali, ajde. Ovo nisam vidio, ovo je novo, ha? Da, da. Interesantno. I zašto to obično služi? Pa, to je za šumske požare. Hajde, vatrogasci, hoćemo li da gasimo? Gasci, hajde požar! Hajde, vatrogasci!